Može tako, evo ovako, dakle danas obeležava 12 godina od ubistva premijera Đinđića. Čuli smo juče vašu izjavu za Glogov kolac. Kako komentarišete to tih 12 godina, prošle 12 godina? Gde je Srbija danas? Srbija je danas u još goroj situaciji nego što je bila u vreme Zorana Đinđića. Međutim, Zoran Đinđić je jedan od glavnijih krivaca što smo u ovakvoj situaciji. On je montirao dosmanlijski režim, koji je 12 godina sisao krv Srbiji. On je uspostavio mafijaški režim. On je glavne mafijaše doveo na vlast. I ta mafija s kojom je on došao na vlast ga je posle i eliminisala, jer je počeo da deli mafiju na sebi podobne i nepodobne. A mafija to ne trpi, to znate, tako je svuda u svetu. Da je političar sredstvo mafije, pa u jednom trenutku poželi da se oslobodi mafije, onda se mafija s njim obračuna. Zoran Đinđić je američkim novcem došao na vlast. Zoran Đinđić je bio u direktnoj sprezi sa surčinskim klanom. I to nije nikakva tajna u Srbiji. Dragomir Marković, Krmivo produkt, je bio njegov najbolji prijatelj. Čak mu je i kuću sazidao u Novim Banovcima pored svoje. Sa Čumetom je bio najbliži prijatelj. Problemi kod Zorana Đinđića nastupaju kad se surčinski klan pocepao na surčinsko i zemunsko krilo. On ostaje blizak sa surčinskim krilom, sa Čumetom, s njim zajedno je asfaltirao po Srbiji i ogromne državne pare otimao, umjesto da se posao da domaćim firmama koje se bave izgradnjom i popravkom autoputeva. Čume je za 15 minuta u Beču registrovao novu firmu i preuzeo taj posao i iznajmljivao mašine da bi ga obavljao kroz Srbiju. No, dobro, ali evo, Đinđića nema. Dakle, eto, 12 godina nema ga. Nema. Zašto se onda, eto, posle njega nije ništa promenilo? Da? Zato što je njegova struktura vlasti ostala sve do 2012. godine. 2012. su došli naprednjaci, ali oni ništa nisu promenili na bolje. Oni su nastavili da slede prozapadni kurs. A prozapadnim kursem Srbija ne može da izađe iz ekonomske krize i socijalne bede. Naprednjaci nisu spremni ni da se obračunaju sa glavnim Đinđićevim kriminalcima. Ne pada im na pamet da hapse Miroljuba Labusa, Mlađana Dinkića koji je sa automatskom puškom upao u Narodnu banku Jugoslavije, Aleksandra Vlahovića koji je glavni kriminal u vreme intenzivne privatizacije sprovodio. Nijednu krupnu zverku iz perioda dosmanlijske diktature naprednjaci nisu uhapsili. A imaju celi spisak koji je Verica Barač napravila. Izbegli su da to urade, a onda je Tomislav Nikolić posthumno odlikovanje dodelio. Znači, evo tebi odlikovanje, a i da završimo s tim. Da. Recite mi taj kolac i to, nisu malo prejake reči. Zašto je kolac prejaka reč? Ako smo mogli za Josipa Broza da nosimo kolac, možemo i za Đinđića. Šta je tu poenta? Već 12 godina pokušava se stvoriti kult Đinđićeve ličnosti. Od jednog kriminalca i izdajnika pokušava se napraviti srpska nacionalna veličina. Mi to pokušavamo da sprečimo. On za nas nije aktuelan kao politički konkurent. Mi želimo da sprečimo da se njegova istorijska uloga idealizuje. Zašto niste danas poslali nekog na grob? A što bi slao? Zato što ste juče rekli da ćete poslati. Nije tačno da sam to rekao. U izjavama juče su svi pustili. Ne, pogledajte malo preciznije. Ja ću verovatno poslati svog zamenika Nemanju Šarog. Ja ću razmisliti ili ja bih mogao da pošaljem. Bio je kondicional, je li tako? Da. Prema tome, a danas je bilo kišovito vreme, pa se Nemanji nije išlo. Da. Čuo Nemanja da je mnogo policije na Novom groblju,
pa je odlučio da ide neki drugi dan kad ne bude toliko policije. Imate stotinu mogući odgovora na to pitanje. Nismo ni mislili da odemo. Kako to reaguje na te vaše izjave, pošto su malo... Ima li tu krivičnog dela? Ne znam, pitam ja vas. Evo, ja vama kažem da nema nikakvog krivičnog dela. Ja očekujem odlikovanje što raskrinkavam jednog velikog izdajnika i kriminalca. Raskrinkavao sam ga i dok je bio živ, a moram to da radim i posthumno, sve dok postoji trend u Srbiji njegove idealizacije i izgradnje kulta njegove ličnosti. U tom smislu vam je bliži Milošević, pošto Milošević ću 11. marta otišao na grob. Da. Milošević je poginuo braneći srpski narod u Haškom tribunalu. A Đinđić je veliki izdajnik i po tome što je isporučio Slobodana Miloševića Haškom tribunalu i to na Vidovdan. Najsvetiji srpski nacionalni praznik. Što znači vi ne smatrate da treba snositi bilo kakvu odgovornost ni pravno ni moralno? A zbog čega? Takve izjave. Pa čovjek je preminuo... Ja sam demonstrirao vrhovni srpski nacionalni etos. Izdajnika treba žigosati. Dok je sveta i veka, dok se pamti njegovo ime. A kriminalca treba raskrinkavati, mafijaš. A Milošević? A za Miloševića mogu da iznesem stotinu primedbi i kritika na račun njegove vladavine 90. godina. Ali on se istinski, iskreno, energično i uporno borio protiv Haškog tribunala. Branio i Srbiju, i srpski narod, i srpske nacionalne interese. I poginuo u toj borbi. U najmanju ruku poginuo je zbog nepružanja adekvatne medicinske pomoći. Pa zašto je potpisao Kumanovski sporazum? Ja sam ga zbog toga najviše napadao. Đinđić je podržavao to. Ma molim vas, Đinđić je podržavao to. I Vuk Drašković je to podržao. Vuk Drašković mu je dao glasove u Narodnoj skupštini. Srpska radikalna stranka je jedina glasala protiv toga. To je i danas naša zametka Slobodanu Miloševiću. Ali ostavimo Hag po strani. Dakle, ja. Ako vi sada govorite o Đinđiću kao nekome koga su kriminalci doveli na vlast, sarađivao sa kriminalcima, isto da je bio i Milošević. Zbog čega je onda Đinđić gori od Miloševića, ako Hag stavimo po strani? Ne možemo Hag nikako da stavimo po strani. Milošević nikog nije isporučio Haškom tribunalu. Da, ali ako govorimo o saradnji sa kriminalcima... E, što se tiče saradnje sa kriminalcima, i u Miloševićevo vreme je bilo mnogo kriminala u Srbiji. I mnogi čelnici režima su bili upleteni u kriminal. Ali pod Đinđićem je to dostiglo nesagledive razmere. Nisu kriminalci Miloševića doveli na vlast. On je do duše iskoristio priliku što je bio funkcioner bivšeg komunističkog režima, pa je imao značajnu prednost na izborima 90. godine da osvoji vlast glasovima naroda. A Đinđića su kriminalci doveli na vlast, mafijaši, sučinci. Kako vama sad izgleda ovaj taj Hag, s ove malo distance? Pa uvek mi je isto izgledao. Nisam ni bio umoran. Niste, jel dobro? Ne. Evo da se vrati opet ta godina kad se otešli u Hag, da biste opet otešli. Da. Pa ja bih bio duboko nesrećan da me nisu optužili. Da taj svetski cirkus dođe bez mene. Kako? A ko bi uspešnije raskrinkao Haški tribunal osim mene? Kažete to. Ko bi mogao tako da ga do kraja razobliči? I tako ubedljivo da ga pobedi? Niko. I zato da se vrati to vreme, ja bih na isti način postupio. Ali sad ako me pozovu, ja dobrovoljno ne idem. Pa neka me ovaj režim Tomislava Nikolića, Aleksandra Vučića, hapsi. A mislite da će vas tražiti iz Haga ponovo da se vratite? To uopšte ne razmišljam o tome. Uopšte? Bar... Ne. Uopšte me to ne interesuje. A ako dođe do toga da ova vlast odluči da vas uhapsi, pa onda... dobrovoljno predate? Ne. Dobrovoljno se sigurno neću predati. Nosit će me najrade. Imam dva pitanja. Nataša Kandić je dobila nagradu Majka Tereza. Juče su ju uručili za doprinos. E to sam komentarisao na mom Twitter nalogu. Pa možete meni sada prokomentarisati.
Pa jedna... Prinos u humanitarnom radu i albanska predsjednica je uručila. Pa, Nataša Kandić je izdajnik srpskog naroda. Sve što je radila u proteklih 25 godina, radila je u korist svih srpskih neprijatelja, i Hrvata, i muslimana, i Albanaca. I ovi su joj na taj način iskazali zahvalnost. Ona je pre nekoliko godina dobila i neko ustaško odlikovanje. Da, ali njoj niko ne nudi taj kolac, a živa je, na primjer. Pa dobro, može se desiti da je neko i nabije na kolac. Može se desiti, otkud znam. Da. Dobro. Kako ste sa zdravljem ovako? Odlično. Dobro, hvala Bogu. To je najbitnije. Dobri su rezultati, nije ništa, mislim. Pa vidite da sam zdravio cele Vučićeve vlade.